Potpuno neočekivano po eliti su se proširile priče da se Miljani sprema nekoliko dana veštačenja u ludnici nakon čega će biti sprovedena u zatvor. Sinoć su bile i kući određene nominacije kad je Miljana Kulić trebalo da započne svoje izlaganje. Prvo je poželjela da se obrati svojoj porodici, ali u tom bez prestanka prekidao Nikola Lakić. Lakić je pored nje stao obmutan u beli jorgan kojim je želeo da napravi ludačku košulju kako bi Kulićevu provocirao povodom priča koje su se proširile po eliti da se sprema nekoliko dana veštačenja u ludnici nakon čega će biti sproveden u zatvor. 13. oktobra Miljana ponavljao je Lakić koji je od jorgana napravio ludačku košulju aludirajući da Kulićev ide u ludnicu što se poklapa sa pričom koju je Anita pre neki dan ispričala u kući za odabrane.